Da ćete vi da nam objasnite sa tim ljudima, taj dugo očekivani film koji treba da krene da se snima, dokle se stiglo sa tim? Pa nikdokle se nije stiglo, ništa od toga izgleda neće biti, jer oni ne mogu da nađu financije za film, jer tu treba mnogo ljudi da učestvuje i tako to ostalo. Ja sam rekla, ja dižem ruke više od toga, ja neću, čekam sad od godinu dana kad će vi da krenete, ja imam svoje planove i hoću da znam dokle je stiglo. Kao traže novac za film, nisu našli do sada, tako stoje stvari. Lepa, čini mi se da je u vašem slučaju to išlo malo obrnuto. Zar se prvo ne traže pare, sklopi se sve i onda sednu sa vama, pregovaraju, dogovaraju i... Ja ne znam. Oni su mene pitali, bila sam 2-3 puta na sastanku i to sve. I kad vidim, kaže, ovog meseca, onog meseca, pa oko nove godine, ja i pitam, vidim, niko ništa ne zove, ja i pitam dok je to stiglo da ja znam. I kaže, traže novac, ja kažem, ja dižem ruke. Mi ste trebali da nađete prvo novac za film, pa da mene zovete. A ovako me držite na stand-by, da ne znam šta se dešava. Tako je to. Dobro, možda će i ova emisija, upravo ovo o čemu sad pričamo, možda će da podstakne možda neke potencijalne sponzore, pa žele da se uključu u ovu priču, ali verujem da bi ako ništa drugo... Ne znam, ja i ne tražim. Ja i ne tražim, oni treba da traže. Da, ali verujem da bi film o vama postigo, ako ne veći, makar isti uspeh kao što je postigo Toma, to je bilo nešto fenomenalno i čini mi se najgledaniji film u ne znam koliko godina. Posmrtni film, ja dok sam živa, ja neću ni da dozvolim da mi snimaju kad mene ne bude više... među ljudima. Ne bi ni želela da snimaju o meni film i to ću zabraniti strogo. A što? Ma snimajte mi dok sam živa. Šta me snimate i izmišljate tamo po filmovima, te ovako, te onako, to nema pojma. A ovako ja ispričam istinu celu. Pa dobro, da, jel to je baš bio i slučaj u ovom filmu Tome, jel se dosta povelo polemike, da li je baš bilo kao u filmu, da li nije, da li su izmislili. Zato vi hoćete da vodite računa o tome. E, vodim računa. Znači, može film da se snimi samo dok sam ja živa. I da se potpiši, da se ono što sam ja rekla, to da ide, a ne da mi se dodaje.